znam ja da ovo baš nije vrijeme za ovakvu vrstu panela. Bila sam prisutna i na Kopaonik Business Forumu i kao predstavnik privrede. Ja znam da je ponedjeljak večer obično rezervisan za žurke, ne za premijere, ali hvala vama što ste me ugostili, jer nisam mogla na zatvaranju foruma da budem zbog drugih obaveza. Šta da vam kažem na ovo pitanje? Mislim, ja svakako nisam ni objektivna ni nepristrasna u tom smislu. Ja mislim da smo mi svi zajedno kao tim, predsjednik Republike i ja kao predsjednica vlade i čitava vlada, sve ostale institucije, odgovorili najbolje moguće na sve ove krize koje smo mi imali, kao što vi kažete, istina je permanentno od 2019. godine. I čini se kao da se situacija u svetu od 2019. pa 2020. godine, 2019. već počeo COVID praktično u Aziji, 2020. došao u Evropu, pa naravno i u Srbiju, pa onda 2021. permanentna kriza, pa 2022. rat na istoku Evrope, pa 2023. novi rat na Bliskom istoku. Dakle, permanentna kriza, kao što kažete, i sve se više usložnjavala situaciju u svetu, da smo mi najbolji mogući način u tim izuzetno teškim okolnostima vodili ekonomiju Srbije, vodili politiku Republike Srbije, imali pa praktično stalni rast, ekonomski rast, osim 2020. kad smo imali minimalni pad od samo 0,9%, ali smo i u vreme pandemije koronavirusa mi bili jedno od samo 10 zemalja na svetu gde je rasla zaposlenost uprkos pandemiji i zemlja koja je bila u stvari prvog sveta u smislu apsolutnog broja rasta zaposlenosti tokom pandemije. I sa izuzetkom te godine pandemije, mi smo od 2012. godine imali stalni rast priliva stranih direktnih investicija u Republiku Srbiju. Tako da se meni čini, koliko god ja kao predsjednica vlade, naravno, prirodno je bila neobjektivna i pristrasna u odnosu na naš rad, ali opet mi se čini da sam samo kritično, mislim da smo uradili dobar posao. Žao mi je što su sve ove krize išle godina za godinom pa sve gore, jer mislim da je Srbija mogla još mnogo brže, ali s obzirom na to kakve su bile okolnosti, čini mi se da dobro guramo napred. I ja sam optimista za budućnost, posebno s obzirom na to da nikada tu nema pauze u tom radu. Mi smo već predstavili sada novi plan za do 2027. godine, dakle Srbija 2027, skok u budućnost. Znam i da su ministri pričali o tome danas, tokom dana, ali to su ambiciozni planovi i ja sam sigurna da ćemo mi to ispuniti. Po tom indeksu demokratije koji je objavio Economist, koji je svakako jedan od najkredibilnijih izvora, Srbija napredovala 4 mesta. I to najviše napredovala u kategoriji političke participacije, dakle učešća građana u politici na različite načine. To je sasvim suprotno od onoga što pokazuju neki drugi indeksi kao što je Freedom House, a ja ću sutra da odgovorim na sve ono što smo danas čuli od Freedom House-a. Ali rekla bih da ovako kredibilni i objektivni izvori govore ono što je istina. U ovoj kategoriji po tome je Srbija zemlja koja se svrstava uz zemlje kao što je Italija, Belgija, Češka, Estonija. Dakle, to nije ni malo loše. Ali živimo, kao što smo već rekli, u izuzetno kompleksnim okolnostima u kojima je taj politički pritisak preko različitih rankiranja, pa na kraju krajeva i na samu ekonomiju, izuzetno veliki. I potrebno je
mnogo energije, mnogo snagi da se na te stvari odgovori, zato što bilo kakve loše ocjene u ovakvim rankings mogu direktno negativno da utiču i na ekonomske prilike, ekonomske uslove, kreditni rejting i tako dalje, i tako dalje. Tako da je dodatan izazov za vladu Srbije da se protiv ovakvih stvari bori, odnosno da se bori argumentima i transparentnošću. Ja sam uvek govorila da je nama, zato što znam kako radi vlada Republike Srbije, da je nama u najboljem i najvećem interesu uvek apsolutna transparentnost. Zato što kada pokažete šta radite, kako radite, sa kojim partnerima, kakvim partnerima radite, onda su tu argumenti na vašoj strani. Ja ću također reći da se Srbija u mnogome promenila, pa i vrsta, rekla bih, naše ekonomije, našeg ekonomskog napretka od 2012. do danas, tako da iz ekonomije u kakvu mi danas predstavljamo izuzetno važna ta politička komponenta i također ta demokratičnost. Zašto? Pa zato što smo mi do neke 2016. 2017. godine bili zemlja čija je ekonomija uglavnom bila bazirana na radno intenzivnim investicijama. I mi smo o tome pričali prethodnih godina. Zašto? Pa zato što je 2012. godine nezaposlenost bila preko 25%, nezaposlenost mladih preko 51%. Mi kao zemlja nismo imali taj kredibilitet ili referencu za investicije i vlada pre one koju sam ja krenula da vodim 2017. godine, vlada Aleksandra Vučića, je zaista morala da se bavi dovođenjem radno intenzivnih investicija kako bi sa jedne strane zaposlili ljude, smanjili nezaposlenost, obezbedili radna mesta i neke plate, a sa druge strane polako gradili taj kredibilitet kao investicione destinacije, da bi u nekoj budućnosti u stvari mogli da dovodimo investicije koje su više tehnološki napredne, kapitalno intenzivne, sofisticirane itd. itd. Već kada sam ja preuzela kao predsjednica vlade, situacija je bila mnogo, mnogo drugačija, jer smo mi već postigli tu makroekonomsku fiskalnu stabilnost i videli smo da ukoliko zemlja nastavi na taj način, da ćemo mi ubrzo svesti nezaposlenost ispod 10% i krenuli smo tu transformaciju ka ekonomiji koja je više zasnovana na inovacijama, naprednoj tehnologiji, na ekonomiji koja može da stvori dodatnu vrednost. Sa takvim investicijama je izuzetno, izuzetno važno da vi u stvari imate i tu političku stabilnost koja je na jednom drugačijem nivou i demokratičnost. I sada to je opet za nas nešto sa čim se borimo i dan danas, ali smo u mnogome uspeli u tome zato što i taj ekonomski napredak koji smo i mi imali u doba COVID pandemije, u krizna vremena, se u stvari bazirao na rastu koji je također dolazio iz sektora usluga. Vi kada pogledate, recimo, još uvek i dalje izrazito pandemijsku godinu, 2021. godinu, mi smo tokom 2021. godine svako drugo radno mesto stvoreno u Republici Srbije bilo u IKT sektoru. I vi to ne možete bez ozbiljne vizije i ozbiljne stabilnosti. Tako da je nama stabilnost zaista izuzetno važna i kada pogledate sada i politiku, i zašto mi i ja na prvom mestu kao predsjednica vlade sada u tehničkom mandatu tako, rekla bih, žustro ili energično odgovaram na neke lažne vesti koje se tiču politike upravo iz tog razloga, zato što mi na sve to moramo da odgovorimo da bi zemlja zadržala taj kurs i to je nama u ovom trenutku iznimno važno da bi mi postigli sve ono što smo zacrtali da postignemo do 2027. godine. Ja mislim da je zaista u toj
kakofoniji informacija koje svako od nas dobija svakodnevno i svaki građanin pojedinačno, u stvari važno da vi nekad podvučete neku crtu i kažete, ali ljudi, vi razumete koliko ovo što opozicija u Srbiji radi nema nikakvog smisla. Kako to loše utiče na, recimo, ekonomiju ove zemlje. Jer ako vi imate opoziciju, i sada opet ovo sad ne želim zaista da pretvorim u političku diskusiju, ali ako vi imate opoziciju koja u, recimo, junu 2023. godine kaže nikako nećemo na izbore, onda u septembru 2023. godine kaže samo izbore želimo, a onda kada dobiju te izbore i kada nemamo većinu i treba da ponovimo izbore pod uslovima koji su bili i tog juna i tog maja 23. kaže sad ćemo da bojkotujemo izbore, vi onda kažete pa čekajte ljudi, ali kakvog ovo sve smisla ima? Ali to više nije do politike. Mi smo odveli ovde, zahvaljujući opoziciji koju imamo, mi smo odveli politiku u jednu potpunu bizarnost u kojoj niko normalan ne može da funkcioniše, a pritom imate iz inostranstva različite izazove koji nikada nisu bili veći u poslednjih 100 godina, od pandemije, preko rata u Evropi, do sada sledećeg rata, do daljih pretnji. Dakle, to je nekako situacija u kojoj svi mi moramo nekako da stanemo sa obe noge na zemlju i da kažemo, čekajte ljudi, ali ovo nikakvog smisla nema. Dakle, mi moramo da imamo ozbiljnu vlast, ali moramo da imamo i ozbiljnu opoziciju. Mi moramo oko nekih minimuma da se dogovorimo i onda da vidimo kako ćemo ići dalje. Zato što tamo gde Srbija ne samo ide ili ima viziju da ide, ima ambiciju da ide, već je na tom putu, taj kapital je konzervativniji od bilo kog drugog kapitala. Taj kapital traži ne duplu, nego troduplu stabilnost. Taj kapital je izuzetno osetljiv i izuzetno plašljiv. Tako da, ukoliko mi, a uspevamo da bez obzira na sve spoljne pritiske i izazove, mi idemo tim putem, onda nam zaista ne treba da u zemlji pravimo neke nestabilnosti ili destabilizaciju na nivou koju pod jedan niko ne može da razume, pod dva niko normalno ne može da odgovori, zato što ako vi stalno menjate parametre, zaista ne postoji investitor koji neće da kaže, vidite ljudi, ako vi to sami ne razumete šta želite, ja stvarno želim tu da investiram. Ali to se u ovom trenutku dešavalo. Da vam kažem ja koliko smo mi uspešni u tome što bez obzira na sve te okolnosti, mi uspevamo da držimo taj kurs. Dakle, mi nemamo ambiciju da smo da postanemo jedna sofisticirana ekonomija. Mi uspevamo to. Mi smo danas dobili podatke kojima se ja zaista izuzetno ponosim sa čitavim svojim timom, a to je da smo mi prvi put u 2023. godini po izvozu IKT sektora prestigli Bugarsku. A Bugarska je, Boga mi, bila izuzetno pametna kada su postali članovi Evropske unije da se pozicionira kao država gde dolaze svi fondovi, da uzme najbolje iz oba sveta toga da su članice Evropske unije i toga da mogu sebi da priušte da su prilično liberalni, i to su pametno iskoristili i imaju izuzetno jak IKT sektor. Prvi put u 2023. godini mi smo imali godišnji izvoz IKT sektora koji je prevazišao godišnji izvoz IKT sektora u Bugarskoj. Oni su imali 3,3 milijarde evra, mi smo imali 3,44 milijarde evra. I to je neverovatan uspeh. Mi smo, samo da vam kažem koliki smo mi iskorak napravili, 2016. godine izvoz IKT sektora godišnji iz Bugarske je bio 33% veći nego naš izvoz iz Srbije. Toliko smo mi uspeli da nadoknadimo, da idemo brže, se razvijamo brže i da postignemo nešto. Tako da je zaista za jednu uspešnu zemlju je ključno da ima odgovornu vlast, što ja verujem da ima,
ali također da ima odgovornu opoziciju. Jer sa ovim igrama mačke i miša jurenja sobstvenog repa, to je ozbiljna izazov. U ovom trenutku mi smo se etablirali već kao ozbiljna investiciona destinacija za one kompanije koje žele da ulažu u istraživanje i razvoj, intelektualnu svojinu, na kraju krajeva nauku. Ali mi sada moramo da idemo korak dalje, dva koraka dalje. Dakle, mi sada moramo da idemo na ono što smo mi postavili kao nove prioritete, a to su veštačka inteligencija i biotehnologije. Dakle, to je još konzervativniji kapital. Dakle, ja samo molim sve za jednu dodatnu ozbiljnost, zato što je ovo zemlja svih nas. Politika je jedno, ali ozbiljnost, kurs, stabilnost svima pripada. Države, tako je, to svima pripada, najbolje ste rekli, to svima pripada. Dakle, tu ne smemo više da se igramo sa takvim stvarima. Pa ja bih rekla da nažalost, meni se čini kao da u najvećem delu sveta jeste. U Srbiji nije. Zato što mi razumemo i takvu politiku vodimo pa poslednjih, evo koliko, 11-12 godina, da je Srbija izgubila previše vremena i 90-ih i toj prvoj dekadi 2000-ih, da je Srbija izgubila previše šansi i da naš rast danas i u poslednjih 10 godina mora da dolazi iz svih izvora koje mi sebi možemo da priuštimo. Tako da smo mi bili najotvorenija moguća zemlja ili najotvorenija moguća ekonomija. I to smo nekako pametnom politikom uspeli da sačuvamo. Mi, naravno, i dalje imamo najveći procenat investicija iz Evropske unije, što je dobro, ali imamo sve veći procenat investicija iz Azije, što je odlično. Zašto? Zato što i kada pogledate sve globalne ekonomske indikatori i pokazatelje, vi ćete vidjeti da Evropska unija u svakom smislu usporava, pa da i pala u smislu ukupnih investicija. Došla sada, ako se ne varam, na nekih 29%. Azija raste i tu ne mislim samo na Narodnu republiku Kinu. Kina, naravno, izuzetno brzo i dalje, kako god okrenete, i dalje snažno. Mi sada imamo u 2023. već je 30% stranih direktnih investicija došlo iz Kine, ali imamo sve bolje odnose u tom investicionom, pa i u političkom aspektu sa Japanom, što je važno i zbog novih tehnologija, i zbog, da ne zaboravimo nikada, biznis, poslovne etike, načina upravljanja, menadžmenta i tako dalje, gde sve to što oni donose nama jeste dodatna vrednost za naše i političke i ekonomske reforme, ili bih rekla i ekonomske, ali i političke. Tako da vi danas imate japanske investicije kao što je Toyota Tires, kao što je Yazaki, kao što je Nidec, kao što je Takeda, velika njihova farmaceutska kompanija. Sve te kompanije dodatno nama doprinese našem rastu, ali imamo sve više iz Azije i ono što je nama veliki fokus u budućnosti, to je Koreja. Mi smo potpisali, kad sam ja bila u Koreji, više se ni ne sećam, mislim da je bio kraj 2023. godine, potpisali sporazum o međusobnoj zaštiti i promociji investicija, krenuli u razgovore, Koreja usvojila da mi budemo jedna od 10 zemalja sa kojima razgovaraju o sporazumu o slobodnoj trgovini, izuzetno važna stvar za nas. U domenu biotehnologije, ja se nadam, imamo neki MOU sa SK Biotech, jednim od njihovih najvećih konglomerata, i da guramo to brzo i hrabro i jako, ali čini mi se da onako, Sjedinjene Američke Države, neverovatna stvar, Sjedinjene Američke Države su postale nama broj jedan partner u razmeni usluga. Pre ovakvog rasta i razvoja IKT sektora, mi to nismo imali. Mi nismo imali tu kopču sa Sjedinjenim Američkim Državama. Sigurno, vidite, ono što je meni recimo bilo zanimljivo u 2023. godini, nama su Sjedinjene Američke Države u IKT sektoru apsolutno za sada neprikosnoven partner.
I meni je to drago, mislim da je to dobro i to govori o sofisticiranosti tog segmenta naše ekonomije. Do 2023. godine, dakle zaključno sa 2022. godinom, naš partner broj 2 je bila Velika Britanija. U 2023. godini Švajcarska je prestigla Veliku Britaniju, tako da je sada Sjedinjene Američke Države, Švajcarska, pa Velika Britanija. Ali kada pogledate, recimo, to je recimo meni zanimljivo, onako plastično objasniti kako izgleda naša ekonomija u odnosu na geopolitiku. Nama je u razmeni roba neprikosnoveni partner broj 1 Nemačka. U razmeni usluga neprikosnoveni partner broj 1 Sjedinjene Američke Države. Najveći izvoznik iz Republike Srbije Kina. Tako da vi vidite u stvari kolika je to diversifikacija koja svakako nije došla slučajno. Jeste predmet neke vizije, nekih promišljenja i ja mislim za nas velika sigurnost. Pretvorili hendikep u prednost. A mi smo mnoge naše hendikepe, to je zanimljivo, pretvorili u prednost. I sad ću vam reći, ako živimo u doba četvrte industrijske revolucije, a živim, već je ono, boga mi, u punom zamahu da nismo krenuli to pre nekih 5, 6, 7 godina, sada bi već kasnili. Ali ovaj put, iako nismo možda bili lideri u nekim prethodnim industrijskim revolucijama, ovaj put smo spoznali šta se dešava i krenuli brzo. I ono što je najveći hendikep drugih zemalja u toj četvrtoj industrijskoj revoluciji, a to je da je to doba nestabilnosti, doba kada izuzetno brzih promjena, doba kada ne znate šta će se desiti od danas do sutra. A mi smo taj nešto što je do tada bio taj naš najveći hendikep, nestabilnost, da pravite sve od štapa i kanapa, da se prilagođavate, da nešto hvatate u letu, mi smo u stvari to iskoristili kao našu najveću prednost. Jer nama je to nešto što je drugima bila nepoznanica kako da funkcioniš u tome. Mi smo rekli, pa nama je to prirodno okruženje. Nama je nestabilnost prirodno okruženje. Nama je to štap i kanap prirodno. To da se prilagođamo, prirodno okruženje. Tako da smo mi uspjeli nešto što je do juče bio naš najveći hendikep da iskoristimo i da napravimo kao našu najveću prednost. U 20. veku velika prednost zemalja bila je kada ste veliki. U svakom smislu. E sad ja mislim da u 21. veku imate dosta prednosti kada ste mali. Nismo mi sad mali, ali smo manje, recimo, od zemlje od nekih 6,87 miliona ljudi i kada ste centralizovani. Zato što vi kao zemlja možete da se ponašate u odnosu na ogromne zemlje, oni su kao multinacionalne kompanije, a vi ste kao start-up kompanija. I vi možete brže da se menjate, brže da prilagođavate i sve svoje brže da menjate i brže. Možete vašu upravu da brže menjate i brže prilagođavate, vaš obrazovni sektor da brže menjate i brže prilagođavate. Sve možete brže. Zato vi danas, mi smo mogli 2017. godine da uvedemo programiranje kao obavezan predmet u osnovnim školama relativno brzo. Zato što smo centralizovana zemlja. Ali vi to ne možete uraditi u Nemačkoj. I vi to ne možete, recimo, da uradite u Švajcarskoj. Da uradite to u Sjedinjenim Američkim Državama. Veliki ste, to vam traži i vreme, i planiranje, i nagovaranje, i ono što bi se reklo, lobbying i advocacy, to, vi ste u Srbiji to mogli brzo. Mi moramo da nastavimo da funkcionišemo tako kao ta neka start-up zemlja, gde brzo imamo promene, razumemo šta se dešava u svetu, mi budemo lideri, mi vodimo igru i to je onako nešto što stvarno, mi imamo jednu šansu koju baš jako dugo nismo imali kao zemlja. Ja bih rekla da je pre svega nova energija. Dakle, mi smo pobedili u jednoj utakmici u kojoj su zemlje koje su po broju stanovnika mnogo veće,
po financijama mnogo bogatije od nas, mnogo organizovanije, možda politički mnogo povezanije ili sa većom zaleđinom, mnogo toga uložile da budu domaćini te specijalizovane svetske izložbe 2027. godine. I mi smo uspeli tu da pobedimo i žao mi je nekako što ljudi nisu mogli da vide ili ne razumeju u ovom trenutku koliki je to trud i rad, kakva je to borba bila. Zaista jeste bila i mislim da je izvukla najbolje iz nas u smislu upornosti, hrabrosti, neustrašivosti i vere da mi to kao Srbija možemo. E sada, taj Expo dolazi, dakle, 2027. godine, čitav svet će biti u Srbiji. Mi treba da predstavimo ne Beograd, već čitavu Srbiju. I kako ćemo mi u stvari predstaviti tu našu zemlju? Je li ipak želite da budete dobar domaćin i želite da pokažete sve ono što Srbija jeste, a 2027. godina pada tačno na 15 godina od promena u Srbiji, dakle kada pogledate u odnosu na 2012. godinu, tako da je ta energija koja nas vuče da pokažemo tu jednu zaista u svakom smislu pobedničku Srbiju, tehnološki naprednu Srbiju punu talenata sa pametnim, kreativnim ljudima, premreženu saobraćajnicima, dobro povezanu sa regionom, zato što ipak molim da ljudi ne zaborave da je nama mnogo tu pomogao i čitav region, posebno Albanija i Severna Makedonija, koja su kao zemlje otvorenog Balkana uputile podršku i pozvale sve da glasaju za Srbiju, zato što to nije samo važno za samu Srbiju, već za čitav region Zapadnog Balkana, i hvala im na tome i to nikada nećemo zaboraviti. Dakle, važno je da tu mi predstavimo i Srbiju i region, dakle Balkan, da predstavimo kao jednu značajnu tačku u budućem razvoju čitave Evrope. Ali jeste, ali čitava ta investicija, o toj investiciji o kojoj se sada priča od neke koliko 18 milijarde evra, zaista mislim obuhvata sve ono što smo mi predstavili u tom programu Srbija 2027, skok u budućnost, gde vi zaista imate drugačiju Srbiju. Oko te ideje Expa i predstavljanja Srbiji celom svetu, zato što onda u tom trenutku taj čitav svet u Srbiji 2027. godine u stvari treba da služi ili posluži kao zamajac za jedan sledeći četvorogodišnji plan nakon 27. Pa mislim da je to jedna od najvažnijih tema u ovom trenutku sigurno. I opet, kada uvek postavljate to pitanje, i znam, to pitanje je često na pameti i predsjedniku i uvek nas pita kao vladu, a gde vam je tu izvor rasta? Zelena tranzicija je naravno važna kao društvena odgovornost, izuzetno takođe važna kao novi izvor rasta. I ja moram da kažem tu, mislim da je Dubrovka uradila stvarno jako dobar posao u ovo kratko vreme. Velika podrška, pa pre svega Evropske banke za obnovu i razvoj, njima hvala na tome. Imali smo dobar sastanak i sada u Londonu, dakle raspisali prve aukcije i od tih aukcija dobili praktično ugovore za 711 megavata iz obnovljivih izvora energije, dakle dodatno zelenu energiju. Sada idu druge aukcije, ali kada vi pogledate samo planove što se tiče recimo reverzibilnih hidroelektrana, pa Bistrica, pa Đerdap 3, pa 1 gigavat solar sa 200 megavata kapaciteta u battery storage, mislim, to su velike stvari, ali u to stvarno ide sve i sve ostalo, i to ipak mora tako da se gleda na taj neki, mora da ima neki sinergetski efekat, holistički, kako bi rekli, pristup, gde je tu svakako veliki deo i ono što radi Ministarstvo zaštite životne sredine i ono što radi Ministarstvo poljoprivrede i sve ono što i kako radi Ministarstvo privrede. Ono što je meni zanimljivo je, recimo, gde vi imate, recimo, u ovom trenutku za jednu cirkularnu ekonomiju izuzetno velike potrebe. Dakle, nije to nešto o čemu mi sada pričamo u domenu teorije, cirkularna ekonomija je važna i baš bilo lepo da to imamo. Nego samo kada pogledate potrebe naše privrede u ovom trenutku, evo ja ću vam reći dva velika investitora. Jedan je
Smurfit Kappa u fabrici hartije u Beogradu, kojima je potrebno sve što mogu da imaju od papira da bi koristili za reciklažu, a sigurna sam da ima i drugih takvih, ili kada pogledate recimo investitora koji je, slovenačkog investitora koji je kupio srpsku fabriku stakla u Paraćinu, staklarna Hrastnik, koja je rekla, vidite, mi sada imamo novu peć, mi ćemo uskoro krenuti u novu greenfield investiciju. Nama je potrebno svo staklo koje imamo u Srbiji i regionu da bi ga dodatno reciklirali. E sada, vi tako tim odgovornim pristupom i dovođenjem, rekla bih, dobrih investitora, vi kreirate u stvari potrebu za tom cirkularnom ekonomiju, što mi nismo imali pre toga. Tako da je to ozbiljan izazov na kome će buduća vlada morati baš ozbiljno, ozbiljno da radi. Teško. Ali opet, to je pitanje koliko mi imamo ideja za nove izvore rasta. I kada, profesore, vi kažete investicije iz novih horizonata, ono što je meni važno, je recimo ono o čemu nismo razmišljali, to je Jelena stvarno dobro otvorila sa biotehnologijom. Vi kada pogledate, mi smo uvek navikli na neke investicije koje su, jeli, onako one investicije, strane direktne investicije koje vi posmatrate tradicionalno. Znači, dođe investitor, uloži novac, nešto izgradi ili nekog zaposli i šta mi kao ekonomija imamo od toga. Ali ovdje imamo sa čitavim kontekstom biotehnologije i bio 4 kampusa. Vi imate recimo samo jednog, na primjer, potencijalnog investitora, veliku farmaceutsku kompaniju Roche. Ako pogledate Roche, Roche ima... Hvala im i nadam se da će biti sve prisutniji. Roche ima godišnji budžet za istraživanje i razvoj od 16 milijardi evra. Jedna kompanija. Zamislite 16 milijardi evra. I zamislite mi, ako bi mogli da postignemo, a već smo potpisali MOU sa njima i bavimo se time, i to je izuzetno komplikovano, izuzetno kompleksno, ali da 1% tog njihovog godišnjeg budžeta istraživanja i razvoja završi u Srbiji. Koliko je to doprinos stranim direktnim investicijama koje mi na horizontu uopšte nismo videli do sada, nismo ih ni prepoznavali kao investicije u zemlju, a to će biti investicije, ako ne u proizvodnju, onda će biti investicije u naše naučne institute, u naše fakultete, u naš obrazovni sistem, u različite neke druge stvari koje mi uopšte nismo videli. I dan danas kada mi potpišemo MOU sa Rošom, sa Merkom, sa AstraZeneca, ili imate vesti koje su u domenu teorija zavere, ili nemate vesti zato što u stvari niko ne razume šta to vlada radi. A što je sad to važno? Ali vi razumete da je to jedna kompanija sa 16 milijardi evra godišnjih investicija u istraživanje i razvoj. A gde vam je tu AstraZeneca? Gde vam je Merck? Gde vam je Pfizer? To je nešto što je u ovom trenutku potpuno nezamislivo u smislu, pa vi ovako, što bi se reklo, dokažete keks, možete da duplirate taj priliv investicija samo ako se u tome etablirate kao dobra zemlja i pouzdana zemlja. A sigurna sam da mi možemo, zato što ja verujem u naš obrazovni sistem i verujem u naše ljude, verujem u naše naučne institute. Dakle, to je ta sledeći stepenik koji mi moramo da preskočimo i koji u odnosu na ono što smo mi radili ovoliki, ali mi smo već pokazali da mi to možemo. Tako da idemo dalje. Što se tiče, dakle, toga, to je samo po sebi, i opet, to je samo po sebi priliv u budžet koji nama može da obezbedi jednu potpuno drugačiju socijalnu politiku. I to sve vuče jedno sa drugim, tako da u tom smislu, mislim, kad imate jedan koncept, onda vam se sva vrata otvara. Veliki izazov, pre svega, ne zato što je to finansijski izazov, nego zato što taj izazov nisu mogli da reše ni mnogo bogatije zemlje, i gde imate da praktično što si bogatiji, to je manja stopa ukupnog fertiliteta. Ja sam bila, kao što sam rekla već, bila sam u Koreji, to je zemlja sa
najmanjom stopom ukupnog fertiliteta na svetu, samo 0,8, i ljudi koji pokušavaju da reše taj problem imaju i svu tehnologiju i sav, rekla bi, novac ovog sveta, svakako jedna od najnaprednijih, najbogatijih zemalja, i imaju problem. Kako rešiti? Vidite, mi smo uspeli da podignemo tu stopu ukupnog fertiliteta koja je 2012. bila 1,45 na sada na 1,63, što je veliki skok. Ja se sećam 2019. da, bila sam predsjednica vlade, mi smo slavili zato što smo prvi put nakon 15 godina 2019. prešli da je stopa ukupnog fertiliteta preko 1,5. Prvi put posle 15 godina, sad smo na 1,63. Mi u ovom trenutku, odnosno 2023. kada sam pogledala, mi smo uložili 30 milijardi dinara, što je kao šta 250 miliona evra, samo u roditeljski dodatak, dakle u pronatalitetnu politiku. Ali za to radite, jel? Ako to nemate, zašto, mislim, zbog čega vi gradite sve ovo što se ubismo da izgradimo nekako? Tako da mislim da je to neka teška, kompleksna priča između, naravno, stabilnosti koje porodice osjećaju, da mogu da ostaju u Srbiji, da mogu da imaju decu, da imaju tu stabilnost, da vide prosperitet i da su optimisti po tom pitanju, ali takođe rekla bih i neke percepcije da je to ono što je važno, da je to ono što je patriotizam, da je to ono za čem, da su to porodice kojima mi sa više dece, kojima i mi svi dugujemo zahvalnost što se trudimo da uradimo, tako da je, rekla bih, neka priča između te dve stvari, ali i dalje pokušavamo da nađemo pravi odgovor na to pitanje. Ali da nam ide, da idemo u pravom smeru, idemo, ali da je još ostalo mnogo toga što moramo da uradimo, moramo.